Pitanje za Miroljuba. Kako komentariše to što je Michael ubio Freda u Kumu 2? Da li je to bilo ispravno? Pa to je kao da pitaš da li je ispravno to što je Karađorđe ubio svog brata. Znači, vi to podržavate? Po vama je po... Fred je učestvovao u pokušaju ubistva svog brata. Je li tako ili nije tako? Znači, Fred je sarađivao i davao informacije razbojnicima koji su hteli da ubiju njegovog rođenog brata. Mislim, ja ne znam da li bi ja tako mogao da postupim. Ja ne znam da li bi ja tako mogao da postupim, razumeš? Ja ne znam. Mislim, ja bi ga ignorisao i ovo, ne znam da li bi mogao da ga likvidiram, ali ovaj učestvovao u njegovom ubistvu. Ne znam kako bih se ja ponašao da sam na njegovom mestu. To je jako teško. Ali ovaj učestvovao u njegovoj likvidaciji. Tako da, pravno gledano, ništa on tu nije pogrešio. Da li... Mislim, ništa Michael nije pogrešio što ga je likvidirao.